Ako je ovih dana putovao avionima, izvesno je doživeo velike gužve, kašnjenja i slične neobičajene prilike za aerodrome koji bi trebalo da su dobro organizovani. Gost dana uživo je Petar Vojinović sa portala Tango Six. Petre, dobar dan. Dobar dan. Hvala što gostuješ na televiziji N1. Pa hajde za početak da nam objasniš zbog čega dolazi do takvog haosa po aerodromu. Sada je letnja sezona inače, dakle, i da nije bilo korone, koji je drugi bitni faktor, opet je letnja sezona vreme kada se najčešće leti. Aviokompanije inače tokom leta imaju najviše briga da taj veoma kompleksan sistem koji nisu samo avioni, tu su aerodromi, tu su kontrola letenja, tu su, kako sada saznajemo, i ove prateće službe koje opslužuju avione. I inače je to sve konfuzno jer svi naglavno da lete u ta neka 3 meseca, letnja sezona inače traje zvanično po kalendarima aviokompanije od kraja marta do početka oktobra i oni tu obave 80% svog saobraćaja. Tu se ispremaju za takve to povećano letenje, prodaju čartere unapred i to je sve funkcionisalo savršeno svih ovih godina. Aviosaobraćaj je uvijek bio u rastu i onda se dogodio taj drugi bitan faktor svih ovih problema, a to je globalna pandemija koja je uzrokovala kolaps potražnje koji je istorijski nezabeležen u ovoj industriji. Dakle, 80% biznisa je, sećamo se, čak bukvalno preko noći, zemlje su zatvorene za letove, bio zbrisan. Onda se dogodilo, dakle, da su aviokompanije pre svega, ne toliko aerodromi, počeli da gledaju mnogo bolje u svoje bilanse, koji su inače uvek bili izazovni kao biznis da uopšte naprave neki profit. Aviokompanije jako retko zarađuju pare. Počeli su da otpuštaju ljude, aerodromi malo više, jer aerodromi imaju strukturu zaposlenih koje te profesije nisu toliko nezamenljive, odnosno nisu kompleksne da se ljudi obuče kao recimo u većini profesija u aviokompanijama. I aerodromi koji su ređe dobijali subvencije da bi preživjeli koronu, su počeli da otpuštaju veliki broj zaposlenih. Neki aerodromi sami kao kompanije opslužuju avione, a postoje neke privatne kompanije koje opslužuju avione. Sve te kompanije su, dakle, morale da otpuste ljude i dogodilo se, dakle, da za restart koji je došao, nisu imali dovoljno ljudske snage, nisu imali još nekih elemenata koji su takođe trebalo da unapred o tome razmišljaju i sve kada se to skupi imamo ono znači, što... Znači nema dovoljno osoblja na aerodromu praktično. Kada posmatram, nema dovoljno ljudi da opsluži broj putnika. Gde su ti ljudi? Ako su oni dobili otkaz ranije, ne mogu i kompanije sada zaposle druge, jel treba? Tako, i da to demistifikujemo, dakle, opsluživanje aviona, to je, dakle, nekoliko profesija koje, ne znam, neko je tu glavni koji sve to nadzira. Neki su to, da kažemo, fizički radnici koji utovaraju te prtljagi u avion. Tu su mehaničari, tu su, dakle, ajde da kažemo da su mehaničari malo ozbiljniji posao toga. I oni moraju da se, kad se njihova obuka radi, nije to toliko kompleksno. Međutim, oni rade u onom delu aerodroma koji se zove takozvani airside, odnosno oni prelaze granicu kad idu na posao. Dakle, vi kad ulazite s jedne strane aerodroma do pasoške kontrole, prelaza granice mora za sobom nosi određene bezbednosne provere i sertifikacije da vi ošte smete da budete pored aviona i taj deo kompleksnosti obuke. Dakle, samo taj fizički rad nije toliko kompleksan, a sve ovo ostalo jeste. Znači, svako ko praktično utovaruje kofere mora da izađe iz zemlje, odnosno mora prođe neku bezbednostnu proveru. Tako je. Je to toliko komplikovano? Od 3 do 6 meseci traje inače sertifikacija, dakle, od strane i regulatornog tela i od strane bezbednostne službi za takve poslove. I to je takođe jedan od glavnih problema. Evo imamo nezabeleženo stvar, evo bar ja koji to pratim dosta dugo, da su Aerodrom Beograd i privatna kompanija koja, dakle imaju samo 2 kompanije koje se bave opsluživanjem aviona, su zapravo dali oglase par meseci ranije, smo mogli da vidimo oglase za ljude koji treba da opslužuju avione. To da sad recimo nismo imali. I
te kompleksnosti uz još neke delove sistema koje nismo sada pomenuli, kao što su štrajkovi, imali smo jedan štrajkove kontrola letenja dosta u Evropi, i logističku krizu takođe, koja sada počinje takođe da utiče na tehničku raspoloživost, to je spravljeno na ispravnost aviona, to uopšte nikada nije problem, oni ni nalete kada nisu ispravljeni, kada treba nešto se popravi, ali, na primjer, sad imamo problem sa isporukama komponenta za remont motora, to je sve ona priča oko logistike, dakle, problem sa Kinom i tako. Ali, tako da dosta problem. I aviokompanije, i aerodromi, i ljudi koji se time bave, pretpostavimo da su, bar su to pokazivali ranije, dobro organizovani. Zar je sada toliko kompleksna situacija da ne može da se predvidi unapred do kakvih će problema doći, pa onda da se unapred, recimo, otkažu letove, a ne da se desi da čovjek dođe na aerodrom pa ne može se ukrcati? To je zdravorazumsko razmišljenje. Ova, toliki switch na toliko nije bilo, preko jutra će biti, po obimu se sada nije dogodio. I zbog toga je, dakle, da kažemo, ta zaista nezabeleženo loše planiranje, odnosno, oni svi govore da nisu ni mogli tako nešto da planiraju. Govorimo, dakle, o, ajde kažemo, redovnim letovima. Čarteri su to do nekle već unapred rezervisani. Oni nemaju te izazove strukture letova, dakle da su povezani, pa da onda imate taj problem. Dakle, nekada smo imali pravilo da je uvek bezbednije leteti, na primjer, evo, ako mi živimo ovde u Srbiji, dakle, zavisnosti od cene koju biramo aviokompaniju, low cost, ili, na primjer, Air Srbiju, ili, na primjer, Lufthansa. Uvek je bilo bezbednije ići sa Lufthansom, jer je to veća kompanija, ima veću mrežu letova i tokom dana imate 7 ili 8 letova do iste destinacije, preko Frankfurta i Minhena. Sada se dešava potpuno obrnuto. Lufthansa donosi toliko neke neverovatne mere. Važilo je za i važi dalje za najveću, najbolje organizovanu aviokompaniju, te dve vazdušne luke takođe. Kao što su, na primjer, ajde da kažemo, otkazivanje letova u mnogo većem broju nego što je to bilo planirano. Vraćanje onih najvećih putničkih aviona, Airbus A380, koji su zaista bili ekonomski neisplativi u jednom periodu, dakle, koji je iza nas. Sada povećavaju cene karata, ne bili demotivisali zapravo putnike da uopšte lete. I država Nemačka je napravila, da kažemo, neki program gde će uvesti oko 3000 radnika iz Turske koji će raditi na opsluživanju aviona, ali već se tu gledaju da će onda, ne znam, ovi koji su već zaposleni u Nemačkoj imati onda, ne znam, štrajkove zbog tih radno-pravnih odnosa i ostaloga. Dakle, zaista jedan ovako interesantan haos koji nije ni malo interesantan ili prijatan putnicima. A šta rade putnici sad u ovoj situaciji? Da li postoje li neko, da kažem, rešenje za njih, neki predlog? Da li treba da dolaze ranije na aerodrome? Sad se savjetuje da dođu 5-6 sati ranije na aerodrome, onda opet kad dođu pa čekaju 3 sata da se otvori check-in. Dakle, tako je. Dakle, aviokompanije i aerodromi uopšte ne spadaju u taj hospitality industriju, jako ljudi misle da spadaju, jer je obim poslovanja neverovatan da oni mogu da budu ljubazni sve i da hoće. Aerodrom u Amsterdamu, na primjer, je čak i zabranio određen broj ljudi da uđe. Imali smo ovo što sam pomenuo malo pre, Air Srbija je, dakle, dobila maltene od Heathrowa da u vikend letovima popodne uopšte i ne dolazi. A čipove od Heathrowa? Prvo od Heathrowa, a sada i u Amsterdamu takođe. Dakle, to je nešto što se apsolutno nikada sada nije dogodilo. Dakle, da a vi kao Air Srbija ili bilo koja druga aviokompanija, svejedno na Amsterdam i na Heathrow morate da sletite, makar i prazni, jer imate jednu drugu priču, a to je plaćate taj vremenski slot na koji slećete. Da se vratim na vaše pitanje vezano za prava putnika i šta treba raditi. Problem je, dakle, da u velikom procentu slučajeva će, ajde da kažemo, 80% ljudi svejedno doći na svoju destinaciju. Dakle, kašnjenja su i dalje negde, to je i otkazivanja, sve zajedno negde oko 15% letova.
ako gledamo, budemo pošteni, kažemo, na globalnom nivou, to i dalje velika većina hoće. Međutim, kao što rekli, dakle, mnogo više unapred, dakle, nekada je bilo, ajde da kažemo, 2 sata za međunarodne letove, do 3 sata sada, čak i više od toga, ne na aerodrome kao što je Beograd, nego i ono je veći. Ali vaš problem je, ako presedate, dakle, tu sad možemo dati nekoliko savjeta, to je dakle, da se, ukoliko je moguće, prtljag uvek nosi sa sobom, dakle, da se ne čekira u spremište aviona, da se dolazi... A možemo da tužimo, recimo, ako ja imam let koji sam, kupio sam kartu i da mi neko vrati pare, evo, ja sam, na primjer, kupio kartu za vikend za London i sad nema više tih letova, šta ja da radim? Apsolutno. Dakle, ta prava putnika su inače regulative Europske komisije. Srbija nije u Europskoj uniji, ali svejedno smo prekopirali svu tu regulativu, tako da to apsolutno važi za nas. Aviokompanije su onda išle korak dalje, pa su svu tu regulativu prava putnika ubacile u svoje uslove putovanja. Tako da, opet u velikoj većini slučajeva se odštete dobijaju. To je samo u slučaju kada se utvrdi da je dejstvo, da je kašnjenje dejstvo više sile. Dakle, da kompanija operativno nije mogla da kontroliše razlog tog kašnjenja. Ne postoje samo, na primjer, nepostojanje dovoljno ljudi na opsluživanju aviona. Postoje, ne znam, uticaj meteorologa. Dobro, je li ovo, legitiman razlog da se traži povraćaj novca? Ako se utvrdi, dakle, da je bilo, dakle, do aviokompanije, da je isplanirala let, da je uradila, a nije trebala i mnoge druge stvari, imate pravo od 250 do negde 650 evra odštete u zavisnosti od destinacije, dužine destinacije do koje ste leteli. Ono što aviokompanija mora po toj europskoj regulativi da uradi je da nam da od osnovnih stvari pravovremeno obaveštenje, to smo videli da čak i to je teško doći, do toga hranu, piće, smeštaj i onda se ulazi u tu igru veće potrebe. Vaša veća potreba je da stignete do te destinacije, a ne da tužite i da dobijete kompenzaciju. Idemo prvo na to. Prvi sledeći let, ukoliko aviokompanija u svojoj ruti ima, u svojoj međulinije ima, dakle, sledeći let do te linije, do te destinacije, stavlja vas na njega. Ukoliko nema, ukoliko je to neka low cost aviokompanija koja mnogo ređe leti, onda smo u problemu i onda, kao što smo videli naši putnici, na primjer, koji su bili pre 2 nedelje u Rimu, imali su taj slučaj. Ali, na kraju, vi imate pravo, čak i kada vam daju sledeći let, ako taj sledeći let zakasni više od 3 sata, imate pravo na tu kompenzaciju. Kompenzacije se često isplaćuju, ali, to je najveći problem, aviokompanija odlučuje, razmatra slučaj 60 dana, dakle 2 meseca. Dobro, hajde samo još 2 vrlo kratka pitanja. Ako možemo u jednoj reči, koliko će traje ovaj haos? Celu ovu letnju sezonu. Znači, sigurno do jeseni se neće biti smisla. Apsolutno. A što se tiče Beogradskog aerodroma? Da li on mora da izgleda ovako kako izgleda? Beogradski aerodrom je sada, dakle, onaj pristupni deo je gradilište. Tu se dešava, dakle, potpuno radikalna promjena tih saobraćajnica. Filozofija je, dakle, da oni se spremaju za neke brojeve putnika koji dolaze do 10-15 godina unapred. I rekonstruišu celu tu prilaznu saobraćajnicu. Ono što sada vidimo je, dakle, da je to zaista neuslovno, da je to zaista kao da idete po gradilištu, što ono zaista i jeste. Postoje usmerenja, postoje neka rešenja kao što je novi parking ili sve to, ali je tranzicija toliko brza da je to jednostavno možda i nemoguće iskomunicirati i ljudi jednostavno nemaju ni načina drugačije da se kreću, odnosno na taj haotičan način, tako da, nažalost, to je posledica te izgradnje, koja jedino može, što možemo da kažemo, dakle, su ti tajminzi, dakle, da li je to moglo, ne znam, zimi, da li će da traje celu godinu, tako da, eto, nažalost, tako je. Hvala najljepše na ovom razgovoru, dakle, za ovu sezonu, tako je kako je, a onda ćemo od jeseni vidjeti da li će se ovaj haos smiriti. Ostanite uz Dan uživo, slede reklame, nakon toga pregled najnovijih vesti.